radi posle remontovanja Disney. Gledaj. Serija 79. U stvari nije 79, nego 80. Jedna dizna je bila za peklak. Galera uopšte nije bacala gorivo, skroz. Znači, kad smo uložak zamenili, to je već druga priča. Ne, ja ne može da živi dok ne proba, to nema šanse. Proba da će da upalne ključ. Ne, pali me gurk. Bolje, bolje. Jel? Vidi se razlika. Kad će da brojite manje led, da možda brojiš na fiberu? Dobar taj. Dobro, oprat ćemo kad bude padalo. Ukretaj je na dinar. Ja, bez kabine. Jesi zadovoljan? Dobro. Dobro je. Znači, popravljeno je stanje, sad dobro uče, a? Pa ide lepo. Jo, ja sam vidio da on neće da oseče, nisam znao šta je, ono, jedna dizna bila zapeta malo. Thank you.
Može, može. Srećan dan i rad. Evo ga, započeli smo sadnju bagrema. Ja, pa dobro sati pa. Eto. Tako. Evo, ako se malo bolje vidi. Djed sad i mi kopamo rupe. No, bagren je još. Još otpornije. Ti će cel probati. Nemoj. A dobro je koji posadio za nas ovo prvo. Sudar je kisa neko na klasi. Zato sam išao ovo gore. Neka se lakše prijim. Prijim će se naša. Ba. Biće kiša. Kuće, zna kako su vidio, jedno vreme u pitku mače, sve se prokrenuo. Nek. Ono vlage ima. Vidiš da kod nas pozdrav mili moji, evo stigla nam je robla, stiglo je đubrivo od našeg prijatelja Bobana, ulica Republike Srpske, Loznica. Dugo godina sarađujemo, uvek smo dobili robu na kućnu adresu, najpovoljnije cene i tako je to. Ostalo u prilogu. Hoćemo. To je gazda Marka. Nemamo viljuškar, onda evo ručni ovaj. Ručni viljuškar. Pa sljedeće godine moraš obakle. Ako bude bilo od sove da kupimo. Poručim kod Bobana da dođe s viljuškarom. Dotera 10-15 tona i onda na račun da uvući viljuškar. Te ne pakljenjeraj u fabrici brže od mene. Sigurno. Dobro, možda tako na početku malo. Ureja. Treba da brojite. Ljudi, pošteno doteraj, nema da misli. To je toga za malo. Za kasnije ćemo se... Jesi imao čovjeka? ...dogovarati. Jesi. Pozdrav. Sine. Snimi logo. Vamo. Firme.